Kad ti ulaziš koji korak? Do čepa. Majstre za koliko? Do čepa. Neki dan... Nemoj ti imati. Ajde, pojedi. Neki dan mi je Biki rekao da se tebe zabranili da smiješ kupat na more. To bi ja rekao. Ko? Biki? Ja da te jem kupat. Doći svi majmune. Jebote, pa ti nisi prso. Znaš šta je rekao, zašto ne smiješ kupat? To je na godišnju našu mi rekao, ne znam tamo. Kaže, nemoj se, ne smiješ kupat na more. Ko počne plivat leže, no mislim će da niti ide. Pa... To je vrti on. Jebe, Boga ble. Ti nemoj kupat. Kaj hoće, imate more, radite more glavu. Gle, vidi. Samo šara. Pa nema se na tu koljena, ali sad ne znam. Samo šara. Ti ovdje jebi. Ti nemoj, ti ima da ti...